Žestok, velika rasprava danas je ispala između Marka Đedovića i Gage Đogane zbog Mirka Gavrića, koja se završila i pominjanjem njegove ćerke Lune Đogani. Zapravo, Marko je tvrdio da Gage nije pravi prijatelj Mirku jer je iznosio lažnu informaciju njemu u novinama, gde se Mirko nije slagao i nije hteo da veruje u te stvari. Za mene je pravi prijatelj čovek koji uz tebi kada si doli i kada si gore, nije se slagao Mirko sa Markom. Ma jedi g Gage, rekao je Marko kada ga je upitao odakle to zna, pouzdanih izvora možda. Znaš šta, napušiš mi se jesi li čuo za to j govna što si jedi g što si mi rekao, bio je ljut Gagi. Ništa ti nisam rekao, ti mi kažeš da jedem to što se ne jede, nastavio Đogani. Da, opet ti to kažem, hoćeš da me juriš sekirom, možda svađao se Marko. Mam boli me p, rekao je Gagi, na što mu Đedović odgovorio. Boli me p, tvoje ćerke, više me bole one što im je popucala po zadruzi nego meni, završio je Đedović.